17 часова. Radio Televizija Srbije, Radio Beograd 2. To rekli su mi, gospodine, vi ste promašili temu. Pa ja sam onda promašio život. I ne znam šta će da budu sam. Kaže, ja ne mogu više te čuvam. Šta da ti radi, kaže, snađi se kako znaš. Mi smo kao u kafesu. Za nas to je najmrtvo. To je mrtvo za nas, naročito. Ja bih želala neko da me usvoji. Da bih želala. Govori da bih te video. Program dokumentarnog zvuka. Kad pogledamo koliko ljudi živi na ovom svetu, možemo i nešto od njih da naučimo. Novinar Pustolov, Zoran Ćulafić. Moj put je nekako, na neki način, možda se kaže i nerazumljiv, zato što kad pogledate gde sam ja sve radio, ja sam radio i u dnevnim novinama, i u magazinima, i u, na radiostanicama, i u televiziji, i u novinskim agencijama. Ne, tako sve te nekakve forme novinarstva sam oprobao, sam se u svim tim formama novinarstva, ali nisam želeo da ulazim previše u nekakav radni odnos sa tim redakcijama, nego sam više volio da budem freelancer, da budem nekako sa strane, znajući da to ima manje i novca, znači nema tu onda redovne plate, nema godišnjih odmora, nema 13. plate ono ranije kako je to bilo i tako. Raznih drugih beneficija tu nema, ali imate tu onda slobodu da možete da sami birate teme, da možete sami da radite ono što hoćete da radite. Moje shvatanje novinarstva možda se vidi i recimo na primjeru. Jedno vrijeme, kada je rat počeo u Bosni, nisam mogao nekako da ostanem ovde. Hteo sam da odem, da budem bliže tamo, da vidim šta se događa, da osetim to, da ne mogu da budem u Gornjem Milanovcu i da izveštavam da tako ima nekakav novi proizvod, tako, a tamo ljudi ginu na 100 km odavde. I ja sam pokušavao da odem i otišao sam agencija Srna. Tada je bila tek u formiranju i nisu imali novca da plate oni nekakvu platu ili nešto, sećam. Mi smo imali smeštaj i hranu tu, ništa drugo. Ja mislim da su davali, da su tada marke bile ili ne znam šta, jednu marku ili jednu i po marku mesečno, onako za cigarete da čovjek možda kupi ili tako nešto. Ali ja nisam ni otišao zbog novca, nego sam hteo da budem na izvoru nekih događanja, da vidim šta se dešava. Bio sam u Pakistanu, bio sam u Palestini, bio sam dole u Južnom Sudanu, u Bangladešu i tamo sam radio. Meni više odgovara ta vrsta priče. Kada bih mogao da biram, ja bih uvek izabrao pre, recimo, Džubu nego New York. Iako u Južnom Sudanu nema tog standarda kakvog ima po Evropi ili Americi ovom. Ali ima kontakta među ljudima, ima drugih priča, ima mnogo više ljudskosti, čini mi se, u tim sredinama nego vam. Ovamo je tehnologija, žurba, sve se okreće prema profitu. Ja ne volim kada sve može da se kupi ili da se proda. Nešto nije ni za kupovinu, nešto nije ni za prodaju. Sam uvek voleo da putujem i da srećem druge ljude. Ja sam učio engleski jezik na Beogradskoj železničkoj stanici 80. godina, 70. i neke godine. Po nekoliko dana ja sam spavao na železničkoj stanici sa ljudima koje sam sretao iz Evrope, sa rancima koji su u to vreme išli. Sećam se da je negde oko 11 sati naveče bio nekakav voz koji je išao, ne znam odakle, pa je išao kroz Beograd i dole prema Solunu. I on je često kasnio.
i onako najave kasni taj brzi voz, ne znam, za Solun, tamo kako se to već i kaže kasni 280 minuta ili tako. Uvijek je u nekim minutima kasnije, ali to su neke bile stotine minuta. Ne. I tako, umjesto da ode u 11, on recimo krene u 3 ujutru ili tako negde, ja u to vrijeme nemam autobus, ne mogu baš da se vratim tako lako do, na Petlovo brdo gdje sam tada imao stančić, tu sam kod neke bake stanovo. I onda ja ostanem tu i dalje, onda sretnem nekog drugog i tako, po nekoliko dana sam tu ostajao. Ali meni je to bilo, ja sam sa tim ljudima, sretnem ih i onda ih čisto počnemo da razgovaramo i ako ih interesuje da pođemo malo po gradu, da, ja kažem, mene samo interesuje da razgovaram s vama, da malo naučim, a vi ako nešto možete da vam pomognem, tu sam. I tako je to funkcionisalo. To je samo želja da nešto naučim, da vidim nešto drugo. Jer sedeti ispred televizora i gledati neki film, reportažu je jedna stvar. Ali kada sami uđete u to i kada ste sami u tom filmu, to je ipak nešto drugo. Otprilike sam takav tip da volim da, da istražim nešto, da pokušam nešto. Išao sam ranije kao student, ono, tad je moglo da se ode u Švajcarsku, da tamo radim preko leta i da mogu da zaradim neki džeparac i tako. I onda sam tu zaradio malo nekih para i mislio sam šta da radim s tim, da sad vratim ovdje u Beograd i da to kao nešto ovdje. Ne, onda sam ja to uzeo i kupio sam kartu i otišao sam 10 dana u London. Ali eto, to je taj način kako ja radim. Nešto vidim, onda mi padne na pamet, ok, idemo, ranac na leđa i polako. يا جميل عشان انت تعمل لك البوم بتاع موسيقى جديد انت محتاج لقروش ومحتاج لدعم فكري ومادي وحاجات كتير يعني قروش U Džubi ja sam bio urednik informativne redakcije u Radio Miraja. To je radio koji je radio Ujedinjenih nacija, koji je radio u partnerstvu sa Fondacijom Hirondel. Ja sam imao ukupno oko 40-45 novinara i tehničara i tako, i dopisnika normalno. I moj posao je bio da organizujem sve te ljude, novinare, i da polako počnemo da učimo šta je suština novinarstva, da podižemo taj nivo. Jer ljudi koji su tu radili, novinari, oni nisu imali skoro, ne skoro, nego nikakvog iskustva nisu imali u novinarstvu. Ceo Južni Sudan je bio u ratu nekih 4-5 decenija. I oni su izašli iz rata 2005. godine. Radio je počeo 2006. godine. Ja sam došao 2007. 101 FM Radio Miraja, powered by the people, uniting the nation, your preferred station, the voice of peace. Nije isto raditi u novinarstvu u Beogradu ili u Londonu ili u Džubi. Jer su drugačija shvatanja, drugačiji su uslovi. Ovdje možete da tražite od nekoga dođe na vrijeme zato što ima i gradski prevoz i ne znam, drugačije je sve. Tamo nema toga. Sjećam se da smo imali problem u početku da ljudi shvate zbog čega je bitno, važno da dođu ujutru na vrijeme na posao, da budu na sastanku kad se dogovaramo šta ćemo tog dana da radimo. Oni su dolazili kad ko stigne, jel tako? Nije to bilo zato što su oni bili arogantni ili nisu želeli da dođu. Jednostavno, za njih je vreme imalo drugu dimenziju. I onda sam odlučio da odem i da obiđem te ljude, da vidim gdje oni žive. Oni žive u kolibama od blata i od trske pokrivene. Nemaju nikakav put pored. Kad padne kiša, kiše su svakodnevne tamo. On ne može da izađe, treba mu dosta vremena da izađe samo do nekog suvog puta da bi došao ovamo. Ja sam odlazio kod njih u posetu, oni su dolazili kod mene u posetu, ja sam ih zvao. I recimo, oko tog vremena kako da naučimo da poštujemo neke dogovore ili vreme. U početku, ja sam trojica ili četvorica tih momaka tu koji su bili, nešto smo dogovorili da dođu kod mene, da ja napravim neki ručak ili tako nešto da popijemo, pa da se nađemo i da kaže može. Ja sam to sve pripremio, za vikend je to bilo, tog dana niko od njih nije došao.
Ja, šta je sad ovo pitanje? Mislim, nisam ih zvao da rade, nisam ih zvao da nešto oni, znači, jednostavno dođemo, da sednemo, da se opustimo, da pričamo, znam da vole, da i sutradan, u ponedeljak kad sam došao, kad su oni došli na posao, ja ih pitam, pa dobro, šta je bilo ovo? I ja, pa je to bilo sad u petak? Oni su potpuno zaboravili, zato što je vrsta ta vremena, dogovora, nečega, je potpuno drugačija kod njih u odnosu na ovo što je kod nas. I onda, kad sam sve ja to video, onda sam počeo drugačije da razmišljam o mom pristupu, kako da priđem tim ljudima i kako da napravimo jedan tim. Ja se nikada ne naljutim na ljude u takvim situacijama, nego pokušavam da razumem zbog čega oni to rade. Jer naljutiti se je lako, ali to je jedna vrsta nemoći, a možda čak i arogancije. Da se ja sada ljutim na nekoga zbog nečega. Ali je bitno da se razume zbog čega to neko nešto radi. I kada to shvatite, onda cijela ta priča dobija drugu dimenziju. Jer posle tih, ne znam, 6-7 mjeseci tog upoznavanja na početku, kad smo imali i neke iskrice onako, jer nekada kad nešto neće, onda ja kažem pa to moramo da uvedemo tako, ne možeš ti nama da nešto namećeš. Jer oni imaju taj sindrom kolonijalizma, je još uvijek duboko uvrežen u cijeloj Africi. Stalno su bili pod nečijom čizmom. I normalno je da se ne osjećaju lepo kad dođe neko da im nešto nameće i da im nešto diktira, da im soli pamet, jel tako? Možda će da ćute, ali se neće osjećati lepo. I kad sam ja to sve shvatio, onda je potpuno druga se dimenzija otvori. Došao tu, praksa je bila, prethodni urednik je tako moje započeo, to je bio početak radija, da urednik ujutru drži sastanak redakcijski i on priča, oni svi ćute, slušaju, možda poneku riječ kažu i na kraju sastanka, posle pola sata ili sat, on samo podeli šta će ko da radi tog dana i završeno je. Ja sam tako krenuo u početku i onda sam odmah video da to nije način kako se radi. To nije način kako novinari treba da rade. I odmah posle mjesec dana ili tako, sam tražio od njih da oni počnu da vode sastanke. Moj pristup je bio da ja ne želim da namećem način rada tim ljudima, nego želim da čujem od njih šta oni misle da je važno za njih. Jer taj program je namijenjen slušalcima u Južnom Sudanu, nije namijenjen meni ili mojim rođacima. Tako da je najbitnije šta oni žele da čuju i kakvu vrstu programa oni žele. Koliko moramo mi da se okrenemo i da slušamo druge, možda pokazuje primjer kada je koleginica jedna iz Lozane došla na mjesec dana, radi neki trening, prisustvovala je jednom sastanku tom jutarnjem i onda je pitala predložila je da li bi bilo kao interesantno da radimo priču o toj nestašici veštačkoj, nestašici vode, flaširane vode, jer se desilo da su vjerojatno ovi proizvođači povukli da bi podigli cene, bila im niska cena. I meni se to učinilo kao interesantno, ta vrsta manipulacije, kad prodavci to namjerno. Međutim, pitao sam ljude, ajde, šta vi mislite o tome? I onda su oni davali svoje predloge,
u suštini da možemo mi to da radimo, sve to. Međutim, jedan od njih, Nelson, baš moj zamenik, rekao je, to je odlična ideja, dobro je, lepo zvuči sve to, ali samo ne znam kome je ta tema interesantna. I onda sam ga pogledao, zbog čega to kažeš. Kaže, mi ne kupujemo vodu. Kad kaže mi, znači stanovništvo u Južnom Sudanu, mi, kaže, ne kupujemo vodu tu flaširanu. To kupujete samo vi stranci, kaže, i poneko iz ministarstva. A mi, kaže, pijemo vodu i koristimo vodu za kuvanje iz Nila. Imaju tablete, one koje stave, i to je to. Tako da ta vrsta priče zvuči nama u Evropi kao nešto interesantno, međutim njima je potpuno irelevantna. Je to karakteristično da oni vrlo brzo uče. Mnogo brže uče, recimo, nego što sam vidio ovdje na ovim našim prostorima. Verovatno su mnogo više motivisani da nešto postignu, jer kreću od nule, da kažem. I teže nečemu. Ja sam tamo imao mnogo novinara, je tu bilo, koji su bili deca vojnici. Oni su sa 6, 7, 8 godina, sticajem nekakvih okolnosti, naiđe vojska, jel, neki sukobi kroz njihovo selo, pogube se roditelji na jednu stranu, oni na drugu stranu, oni šta će, i onda krenu sa vojskom i tu ostanu, i tako je to. Dešavalo se da po nekoliko godina idu samo sa vojskom od mesta do mesta, peške i tako dalje. Bilo je tu raznih priča. Ja sećam kad je jedna koleginica radila jedan dokumentarac tu televizijski. Jedan od tih novinara, Mal McCartyong se zove, on je bio prezenter vrlo popularan u Južnom Sudanu zbog radija i zbog emisije koju je vodio i zbog načina na koji je to radio. On je pričao da je sa 6 godina tako isto bio upao u tu kolonu i da je sa vojskom morao da provede dosta vremena, jer nije znao gde su mu roditelji. Tako. Da je puška bila veća od njih. Onda kad su ulazili u te okrše razne, jednom prilikom su dali puške i njima. Za slučaj da dođe do nečega, ipak da deca imaju pušku i da mogu da se brane. Eto, tako neka logika je bila. Ali deca kod deca bi da se igraju. I on priča, kaže, mi smo se jednog dana tako podelili u dve grupe, jedni su bili kao naša armija, ta njihova SPLA, a drugi su bili ovi severnjaci, i onda smo mi kao, eto, nešto kao ono što se kod nas igralo, Nemci i Partizani, ali su oni imali pravu municiju. I kaže, mi tako pucamo, ja vidim, kaže, on padne tamo drug neki, mi čekamo da se on probudi, znaš, ali on se nije probudio, kaže. Oni nisu shvatali da puška može da ubije. I to su sve doživjeli sa 6, 7, 8 ili 10 godina, i onda dolaze da budu novinari kod nas u tom radiju. Taj Mal McCartyong je pričao, s njim sam dosta razgovarao, on kaže, ja imam vrlo tanak fitilj. Ono, neko kad me načepi, ja odmah skačem, znaš. A visok je ovako, on je iz Dinka plemena, ima 2 metra i 20, sigurno 30. Ali kaže, ja sada pokušavam da naučim to nešto i pokušavam kroz moje emisije da kažem ljudima, jer znam da su mnogi takvi u širom Sudana kao što sam i ja, prošli kroz razne te situacije. Ali da bi nama svima bilo bolje, mi moramo da naučimo da budemo bolji ljudi, da ne reagujemo na prvu loptu, da budemo bolji jedni prema drugima. I on je to radio kroz svoje programe radijske. I mnogo takvih situacija je bilo da smo pokušavali kroz radijske programe da smirimo situaciju. Sećam se, jedan put je bila dva plemena, Dinka i Nujar, mislim da su bili, krenuli su, konflikt između njih krenuo baš ovako žestok i dosta je bilo mrtvih. I to je trajalo mjesec, dva dana.
Ja sećam da smo tada razgovarali i da smo uspeli da nagovorimo ljude iz Ujedinjenih nacija, pošto ipak je njihova posljednja reč bila u tim osjetljivim stvarima, da dovedemo dve grupe mladih iz jednog plemena i iz drugog plemena. Usred, znači, tog rata između njih, okršaja koji je trajao, i da ih dovedemo i da razgovaraju u programu. I to je išlo uživo. Oni su prvo bili u Ujedinjenim nacijama, ovi šefovi su bili prvo vrlo skeptični, su rekli, a šta ako nešto krene naopako, uživo program, ovo ono, možemo da napravimo veću štetu nego korist i tako. Međutim, ja sam uspeo da ih ubedim da poznajem ljude, novinare, koji će da vode taj razgovor i da znam da su sposobni da održe balans, da neće doći do nekih gluposti u etru. I tako je i bilo. Srećom, oni su poslušali i rekli su, ako šta bude, onda prekidemo pa ćemo da pustimo neke, ne znam ja šta je bilo. Tako da smo imali te dve grupe ljudi i oni su došli, mladi ljudi, koji su na početku normalno bili onako puni emocija i krenula je maltene i svađa i prvih 5 minuta je bilo onako malo na ivici, što se kaže, teških reči i tako to. Međutim, sve to krenulo polako i to se spuštalo da bi na kraju i jedna i druga grupa poslale poruke mira svojim ljudima koji slušaju to. Radio Miraja je izuzetno sluša na radio i ljudi nemaju drugu vrstu, bar tada nisu imali drugu vrstu informacija i Radio Miraja imala ogromnu, ogromnu moć. I mi smo pokušavali da tu moć iskoristimo na pozitivan način. يا جنير عشان انت تعمل لك البوم بتاع موسيقى جديد انت محتاج له قروش ومحتاج له دعم فكري ومادي وحاجات كتير يعني Moj stav je uvek takav da ja pokušavam da se stavim u poziciju tog drugog. Ja sam tako radio i u Džubi dole u Južnom Sudanu i kažem, meni je, kad sam polazio posle 5,5 godina, najveće mi je zadovoljstvo i nagrada bila kad su me ispraćali, okupili su se svi novinari i onda su mi baš rekli da oni mene nisu videli tu za to vreme kao nekog stranca koji tu dođe, kao Havadžu koji je došao, to je stranac iz Evrope, jel? Nego su me videli kao jednoga od njih. Oni su rekli, ti si jedan od nas. Zato što si naučio, video si kako mi živimo, ti znaš kako mi dišemo. Meni je to bila najveća nagrada. Jel? Novinarstvo daje tu mogućnost da razgovarate i sa čovjekom na ulici koji prosi i sa predsjednikom države, a i od jednog i od drugog možete da naučite ponešto. I to je ono što je velika stvar u novinarstvu. Ako čovjek na taj način razume, onda će i taj tekst ili radijska priča ili televizijski prilog imati drugačiju boju. Ali ako se ponaša arogantno, onda i novinarstvo gubi svoju vrednost u tome. Sva ta iskustva u radu sa ljudima i u Africi i u Aziji i ovdje kod nas, moja iskustva u novinarstvu mene samo još uvijek učvršćuju me u nekom uverenju da je novinarstvo izuzetno lep posao, poziv, ali da ga treba pravilno shvatiti i pravilno se prema njemu odnositi. Teško je gledati sve te zloupotrebe koje danas vidimo, ali kažem, ja se nadam da će ipak vrlo brzo doći vrijeme da te mlađe generacije preokrenu taj tok i da novinarstvo ponovo dobije...
Well, I finally got the room clear, bleeding from my left ear, feeling pretty bad for the man. Lost a couple drinks, my dinner in the sink, and I woke up with a bed still made. Yeah, it wasn't quite morning, I wasn't quite breathing, my heart way up in my throat. The girl starts screaming, the maid starts screaming, and it looks like it's all she wrote.